Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama, ali večeras nećemo pričati o Zoranu Marjanoviću i o njegovom psihološkom profilu, već ćemo pričati o jednoj drugoj osobi koja je isto tako zanimljiva u ovom slučaju, jer je dobro poznavala članove ove porodice, a vidjet ćete i na koji način. A radi se zapravo o vaspitačici i dadilji Jane Marjanović. Ona je doslovce iznela svoje mišljenje sudskim istražiteljima i mi ćemo ga večeras pročitati. A radi se o sledećem. Ispitana u svojstvu svedoka na dan 27.11.2017. godine svedok Đorđević Lenka, koja daje sledeću izjavu. Ja sam vlasnik privatnog vrtića koji se nalazi na adresi Kosovo-Poljska broj 9. I jedno 7 meseci pre Jelenine smrti, dakle u septembru 2015. godine, Jelena je dovela dete u moj vrtić. Ja do tada Jelenu nisam poznavala. Dete je dovodila svakodnevno, s tim što je malo kasnila, imajući u vidu da je estradni umetnik i da su duže spavali. Jelena je bila jedna normalna žena, komunikativna. Dete je imalo i period prilagođavanja, a inače Jelena je bila spremna na saradnju. Ja nikog od porodice Marjanović do tada, odnosno do 2.4.2016. godine nisam poznavala osim Jelene. S tim što napominjem da sam poznavala Uroša, Zoranovog sina iz prvog braka, s obzirom da je on godište između mog sina i moje ćerke i zajedno smo bili u parku i tako sam to dete i upoznala. Ja sam Janu čuvala u nekoliko navrata i van mog vrtića, jer me je u par navrata Jelena zamolila da je pričuvam. Tačnije, rekla mi je da je bar uspavam, jer drugi ukućani ne znaju da je uspavaju. Pa se tako dogodilo da me jednom zamolila da Janu sačuvam u vrtiću do 21 čas. Jednom sam Janu čuvala do 23 časa kod mene kući, a jednom sam došla kod njih kući. S tim što napominjem da nisam bila zapravo u kući, već u takozvanom studiju. Tom prilikom nikog od ukućana nisam upoznala, sem kume Vere. A nju sam znala ranije iz viđenja. Dakle, do trenutka kada je nestala Jelena, ja nisam imala komunikaciju ni sa kim iz porodice Marjanović. A tog dana, 2.4.2016. godine je moj sin mene nazvao oko 17:20 časova i pitao da li ja mogu da dođem u kuću porodice Marjanović kako bih čuvala Janu, i to ga je zamolio Uroš jer je rekao da je Jeca kidnapovana. Znači, tog dana sam ja u kuću Marjanovića došla oko 17:30 časova i zadržala se sve do ponoći, odnosno 00:30 časova. Napominjem da nisam uspela da dete uspavam. Jana je bila vrlo uznemirena, s tim što smo ovog puta bili u kući, a ne u studiju. Trčala da nalazi, majko, pa pada, pa ustane, pa trči, pa traži. Dođe kao nestala mi napad. Dok sam se bavila Janom, između ostalog, dete je i crtalo. I sećam se da je crtala travu. I seckali smo makazama tu travu. A dete je reklo, to je trava gde se moja mama izgubila. Rekla je svojim drugaricama, Blago, kako je rekla? Blago, tebi ti imaš mamu. Ja sam, dok sam boravila u kući Marjanovića, Jelenu zvala nekoliko puta, misleći da će mi se možda javiti ukoliko je oteta. Dok sam bila u kući,
tu se nalazila kuma Vera, Zoranova majka Zorica, a tu je bio i Vladimir, koji je dolazio i odlazio na nasip. S tim što pouzdano znam da je jednom došao sa nasipa, da je rekao da je jako hladno i da je uzeo jakne za Uroša, Zorana i Miloša. A da li je još jednom došao, zaista ne mogu se opredeliti. Znam da je negde oko 22 do 22:30 časova u kuću došla i Milica. Mi je svi zovemo Milka, tadašnja Miloševa devojka, koja je takođe bila vrlo uznemirena i plakala. Kao što sam rekla, negde iza ponoći ja sam otišla iz kuće. Dete je i dalje bilo budno, a pored deteta su ostali svi ukućani koje sam navela. Vera, Zorica i Milka. I? Pa kažem, doći će mama. Ajde da je čekam. Ajde da je čekam. Celu noć smo sedeli. To Jana kaže? Da. I celu noć je ona bila budna da dočeka mamu? Da, tek u 5 je zaspala. Ma ne bi ni spavala, tek u 5 jutra se zaspala. Napominjem, dok sam bila u kući, a to je bilo između 17:30 do 00:30 časova, Zoran Marjanović nije dolazio u kuću. Sutra dan, 3.4.2016. godine, oko 11:30 časova, na moj mobilni telefon me je pozvala kuma Vera i zamolila da dođem kod njih u kuću da sklonim dete. Čula je i plakanje, vidim tako i čula. Mislim, koliko god se ponašala, jaka je, mnogo je jaka, ali je u stresu. Ja sam odmah otišla tamo, uzela sam dete i šetala ga. Odnosno, izvela ga iz kuće i otišla u park. Dete je bilo svesno da se nešto strašno događa. Ja sam htela da je vodim kod mene kući, ali ona je rekla da neće u moju kuću, već u svoju. I u jednom trenutku je pitala zašto svi plačemo, pa je rekla: znači ja više nemam mamu. Napominjem da je Jana jako pametno dete. U jednom trenutku dok smo se nalazili u obližnjem parku, naišla je Teodora, Jelenina sestra od strica, koja nas je pronašla. Ja se i ne sećam kako smo se mi našle, jer sam bila jako uznemirena. Pa smo se dogovorili da Janu odvedemo kod Jelenine mame, na čemu je insistirala Jana. Ja nisam znala gde stanuje Jelenina mama, ali pošto je došla Teodora, mi smo zajedno odveli dete i ostavili kod Jelenine mame. Mislim da sam sve ukupno oko 1 do 2 sata čuvala Janu tog dana. Ne mogu da budem nikako precizna. Ja ne mogu da vam se izjasnim o odnosima koji su vladali u braku između Jelene i Zorana, jer Jelena jednostavno ništa nije govorila. Nikada ništa ružno nije rekla o Zoranu, njegovoj porodici i svom braku. Ona je bila vrlo posvećena detetu. Dete je imalo malo dužu adaptaciju na vrtić zbog toga što je bilo jako vezano za Jelenu. Pa je Jelena zapravo prilično vremena provodila u vrtiću sa njom u to vreme adaptacije, ali nikada ništa nije govorila o braku, životu i slično. Iako se žene često žale, to sa Jelenom nije bio slučaj. Nakon smrti Jelenine, ja sam upoznala sve članove porodice. Zoran je bio taj koji je dovodio dete i sa njim sam ostvarila normalnu komunikaciju. Isto kao i sa Jelenom. Sve što je radio, radio je za dobrobit deteta. Tu je njena vaspitačica Lenka koja je jako dobar pedagog, da se dete socijalizuje, da što više bude sa svojim vršnjacima. Sve moje savete koji su se odnosili na Janu, on je prihvatio. Čak je Zoran sa svojim ocem Vladimirom išao kod psihologa koga sam ja preporučila, koji se nalazi negde na Novom Beogradu.
kako bi psiholog pomogao kako da se oni, pa i ja, ponašamo prema Jani u ovom slučaju. Smatram da je sve ovo pomoglo detetu i da su se u kući Marjanovića ponašali po instrukcijama psihologa. Dete se lepo oporavilo od ove traume. Kada su me pozvali da dođem kod njih u kuću, da uspavam Janu, preciziram da je to bilo zbog toga što su ukućani inače dozvoljavali Jani da se duže igra, a ja, kad dođem, ja bih je odmah uspavala, što sam uradila i tog puta kada sam bila i dete uspavala na vreme. Svedok konstatuje da je jako ljuta što je Zoran uhapšen pred detetom, jer je u stvari od tada dete uznemireno. A zašto oni hoće sad da rade sa njom priču iz Mi policije? ne damo Janu da radi, ja mislim da i Lenka neće dati. Vaspitačica? Jest, pošto će je sigurno zaštititi od toga. Ja i dalje čuvam Janu. Ona redovno dolazi u vrtić. Jako je pametno dete i izrazilo je želju da ode i vidi tatu. Znam da su dolazili u vrtić radnici Centra za socijalni rad, kojima je ona rekla da bi volela da vidi tatu. Ja sam shvatila od radnika Centra za socijalni rad da su oni protiv njenog odlaska u zatvorsku posetu ocu. I to bi bilo sve što je izjavila kao svedok na sudu. Ja bih ovde samo mogao da prokomentarišem da mi je najčudnija priča u njenom, znači, svedočenju, bilo vreme njenog dolaska u kuću porodice Marjanovića, a to je 17:30, jer u tom periodu Zoran Marjanović je trebao sa detetom da se nalazi upravo na nasipu, odakle je zvao telefonom dežurnu službu policije i rekao je: ja sam sa ćerkom na nasipu, izašli smo da majka trči ovde da vežba, ona je otišla da trči i nestala. Prosto je nemoguće da se dete nalazi i na nasipu Crvenka i u svojoj kući u istom trenutku. Da li je to sud i istraga uzela u obzir, ja ne znam, ali sam ovo morao da prokomentarišem. Takođe mi znamo da je Zoran uključio telefon u 17:04 časova, zvao nekoliko puta svoga oca Vladimira i da je on u 17 časova i 30 minuta krenuo svojim jugom ka nasipu, jer ga je u 17 časova i 31 minut registrovala bezbednosna kamera sa crkve u naselju Borča u tom trenutku. I on je u tom trenutku išao ka Crvenki. A to dokazuju, znači, i izveštaji baznih stanica, što znači da se Vladimir od 17 časova i 30 minuta nalazi van svoje porodične kuće, u koju dolazi, znači, više puta posle toga, između ostalog, da bi uzeo i jakne za sebe i svoje sinove, jer je napolju postalo hladno, što dokazuje da Zoran Marjanović u trenutku nestanka svoje supruge nije imao jaknu. Odnosno, bio je lagano obučen jer je tog dana bilo jako toplo, bez obzira što je početak aprila. Šta je sada sve tačno u ovoj priči? Iz ove izjave mi ne možemo baš ni da dođemo do nekog zaključka, jer gospođa Lenka ovde decidirano nigde ne navodi ko je i ukoliko tačno dovezao malu Janu kući. Takođe mi je čudno i to što ovde iz izjave ovog svedoka koji je pod zakletvom stičem utisak da se radi o jednoj normalnoj porodici koja ima dobar i skladan brak. Jer majka, odnosno Jelena Marjanović, se nikada nije žalila na svog supruga i na eventualne probleme ako ih ima u braku.
mala Jana nikada nije rekla da je imala loš vikend zato što su se mama i tata nešto svađali. Ona nikada nije bojkotovala zajedničke igre u vrtiću. Nikada nije odbijala hranu i nikada se nije agresivno ponašala prema drugoj deci, što je uobičajeno za decu koja imaju neke probleme u svojoj kući i na neki način moraju to da ispolje. Po svemu što je ovde navela vlasnica privatnog vrtića i dadilja male Jane, ja stičem utisak da je mala Jana živela u jednom prijateljskom okruženju. Jedino što mi je čudno je to da je nju mogla samo da uspava njena majka i vaspitačica, što znači da i pored tog prijateljskog okruženja ona nije htela nikog drugog da sluša osim Jelene. I ona je znala da ostane sa svojom majkom i do jako kasno u noć budna, da bi je sačekala, da ona sve završi šta ima u studiju od obaveza i da bi je tek onda mama uspavala. Najverovatnije pesmom, jer nije volela da sluša babine bajke. Da budem iskren, svašta je nešto ovde čudno. I ako ste vi primetili nešto što ja nisam ovde prokomentarisao ili možda nisam primetio, molim vas, kažite mi to u vašim komentarima. A ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče.